Halo, dobrodi. Gdje si? Osim Orke završila sastanak, nisu se raspali, ostali su skupa. Pa ne znam šta da radim, hoću li davati otkaz na kliničkom ili neću. Daj ti neku ideju, brate. Ne znaš, pa ti nikad ništa ne znaš. Pa ti si završio fakultet, a ne ja, mučni malo glavom. Što moram ja sve misliti? Pa ne znam, hoću da me opletu za 10.000 maraka. Ma nije men da ti 10.000, nego mi žao pozicije. Ti znaš koliko se ja volim pitat. Jebali pare, mene pare uopšte ne interesuju ni džobradi. Ja hoću jednostavno da se pitam. Pa ne znam šta misliš da damo otkaz. Na kliničkom i da začaramo ono kačbegića i da preuzmem reprezentaciju, pa da budem u skupštini i trener reprezentacije BiH. Ne može ni to, joj, džobrati, kako mi ovo ide na živce. Malo je meni jedna funkcija, ipak sam ja srednju školu završila, džobrati. Ne znam, vidit ćemo, hajde razmisli nešto, molim te. Pa nemoj samo da ja svemu odlučim, ajde i ti budi nekad muško.